Ovih dana, gospodine Kostiću, pored niza poslova koje imate, ako tako mogu da kažem, iz onog redovnog dela i planskih zadataka, već sutra u organizaciji Slobodne zone, ali i nacionalne službe filijala ovde u Pirotu, bit će jedan sastanak gde će se govoriti o aktivnim merama zapošljavanja. Pa evo prilike da najpre najavimo taj skup. Pa taj skup je stvari rezultat zajedničke radnje Regionalne privredne komore Niš, Nacionalne službe za zapošljavanje i Slobodne zone Pirot. Mi imamo čak 12 tema koji će se u svečanoj sali opštine Pirot u 11 časova na neki način sve prezentirati. Reč je o nacionalnom akcijnom planu za zapošljavanje za 2015. godinu, gde će Jelena Kostić, direktor filijale Pirot, da to izloži. Pročitat ću vam i ove ostale. Stvarno dosta je puno tema. Subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih, integracija korisnika novčane socijalne pomoći na tržištu rada, javni radovi, dodatno obrazovanje i obuke, mere aktivne politike zapošljavanja za osobe sa invaliditetom, korišćenje poreskih olakšica, od doprinosa za obavezno socijalno osiguranje, posredovanje u zapošljavanju lica koje traži zaposlenje, profesionalne orijentacije i savjetovanje u planiranju karijere i izdavanje radnih dozvola stranim državljanima. Sve će ovo organizovati i predstaviti Nacionalna služba za zapošljavanje. Mislim da je to jako dobra tema. Mi smo to jednom radili u Nišu sa filijalom Niš, a evo sad radimo to u Pirotu i to je, mislim, veoma aktualno za i aktualna tema. Svi znamo da je uposlenost jedan od najvećih problema u Pirotu, normalno i u celoj Srbiji, i vidjet ćemo kakve mere država preduzima da bi to olakšala. Naravno, govori se o tim aktivnim merama upošljavanja i nedavno je sam premijer, gospodin Vučić, izjavio da na neki način nije očekivao da upravo ovaj deo Srbije zabeleži porast u zapošljavanju radnika i tom prilikom istakao baš Pirot. Kao dobar primer. Jeste tako. Na području regionalne privredne komore Niš, koja pokriva Toplički okrug, Nišavski okrug i Pirotski, Pirotski pokazuje najbolje rezultate u svim ekonomskim kategorijima i parametrima, čak i bolje nego u nekim bolje i od proseka Srbije. Međutim, nije takva situacija u Nišu. U Nišavskom okrugu je dosta gore. Tamo treba da država ima neke specijalne mere za razvoj Juga Srbije, za razvoj Nišavskog okruga, zbog toga što je mnogo manje industrijskih kapaciteta u Nišavskom okrugu. U Pirotu imamo sreću zaista da se stvari odvijaju u pravom smeru. Najveća investicija u prošloj godini je bila investicija Tiger Tiresa u proizvodne aktivnosti, u tešku industriju, tešku hemijsku industriju, to nije laka, tako da je to nešto što garantuje budućnost Pirota. Takođe, sastanak koji smo najavili u medijima jeste dolazak predstavnika Ujedinjenih Arapskih Emirata. Šta očekujete od posete, pre svega eto Nišu, a onda i našem gradu? Pa na skupu koji je bio pre mesec i po dana o direktnim stranim investicijama, baš u Dubaju, dogovorio sam da u okviru posete delegacije sa našim diplomatskim predstavništvom i sa otpravnikom poslova, gospodinom Perišićem, dogovorio sam da jedan dan delegacija koju dolazi u organizaciji Privredne komore Srbije bude posvećen i Regionalnoj privrednoj komori Niš. Mi smo taj dan podelili tako što će u prvoj polovini dana biti predstavljeni u Regionalnoj komori Niš u Nišu. Predstavljena je prva komora, a posle toga će biti predstavljeni potencijali u oblasti poljoprivrede. Tu ćemo imati i konkretne prezentacije opštinskih farmi s naše kraja, iz Suve planine i Stare planine, koje možemo da ponudimo za investiranje. Posle toga ćemo imati prezentaciju turističkih potencijala, tu će se predstaviti Lukovska banja i Prolom banja, tako da će to u Nišu prepodne biti na taj način. Posle toga u Pirotu primit ćemo ih i u Slobodnoj zoni Pirota, gde će videti šta smo uradili, kakve pogodnosti radimo, napravit ćemo prezentaciju, a generalni direktor Tigra, gospodin Nebojša Đelenić, će predstaviti potencijale Tigra AD, toj grupi od 21 predstavnik iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. To je otprilike dosta dobro, oni su prethodni dan će biti na Novosadskom sajmu, dan pre toga će ih primiti Beograd,
Tako da mislim da je to dosta aktuelno. U svakom slučaju mi ćemo gledati da se predstavimo na najbolji način. Naravno, ono što je jako važno, ste kontakte uspostavili, sada je u pitanju i obostrani interes da se nastavi saradnja. Pa, mi, ono što je naš posao da pravimo kontakte i da zainteresovane investitore upoznajemo sa onim što možemo da uradimo, to i radimo. Da. Još jedno pitanje koje je takođe važno. Slobodna zona danas na neki način već ima popunjene svoje prostore. Vi ste i ranije govorili o razvoju slobodne zone. Na neki način možda i o dislokaciji, odnosno jednom drugom delu. U tom smislu šta možemo da kažemo? Mi u trenutku imamo veoma malo prostora, imamo nešto prostora, zemljišta i za sopstvenu izgradnju i za izgradnju naših zainteresovanih korisnika. Međutim, ukoliko dođe da se, ukoliko se pojavi neki ozbiljnik koji traži veću površinu, već smo, znači, u ovom delu, u slobodnoj zoni Pirot, već smo popunili kapacitete. Mi se pripremamo da, verovatno, sa nadležnim ministarstvom privrede, radimo projekat logističkog centra i okolju njega malog industrijskog parka, ono zemljište koliko je ostalo, ali slobodna zona Pirot bi trebala da razmišlja i o drugoj lokaciji, mi to i radimo, mi razmišljamo o drugoj lokaciji i druga lokacija bi mogla da bude na između sadašnje obilaznice i nove obilaznice autoputa koja će se raditi. Taj prostor otprilike kandidujemo za budućnost, da može biti interesantan, ali od toga je još daleko, to treba normalno otkupiti zemljište, s druge strane treba ga polako infrastrukturno opremati, to dosta košta, međutim ukoliko se pojavi i ozbiljni investitor, mislim da ćemo se onda više angažirati oko toga.